Imate tri šanse da imate tri šanse da pogodite koliko je sad sati. Ne mogu da gledam na oči. Šlogirala sam. Raspad sistema po imperikama se 100% neke gnjide skupile, sve me svrbi. Ko ne zna šta je ovo bilo, ova musava teta, to je Harley Quinn. Ali za nju me mnogo bole patka, ja više ovo ne mogu. Ja ću da odustavim od TikToka, ja ne mogu. Sutra treba s mužem da idem na večeru za godišnicu braka i evo šta ja radim. Opet će da provali da sam bila budna do kasno, opet svađa. Će se poginu u vodu. Ja mislim da ćemo otprilike mi na godišnicu braka i da se razvedemo. 4 godine dosta. S kim je bio u braku, to mu je i previše, iskreno. Ja se stvarno nekad pitam kako on sa mnom izdržao toliko dugo. Jebote, ovo ne može da se skine, zaboravila sam da ovaj Karmin ostavlja tragove. Inače, znate što kaže moja statistika? Kaže da 92% vas koji redovno pratite moj sadržaj niste moji pratioci. Pa je li toliko teško zaždrljiti taj follow lebarnik mu je? Aj, uzdravlje, idem da se onesvestim.